I uvek svečano obećam, a znam da lažem u sebi. Ajde, namesti se. Okej, nije me dugo bilo. Znam, nedostajao sam vam. U svakom slučaju, šta je današnji plan? Ili plan za naredno 2 dana, još uvijek nisam krenuo da snimam. Da egzekutujem ideju. Može li se napraviti 3D štampani 2 hours later. Može li se 3D odštampati pečat? E sad, pošto postoje zaista različite vrste pečata, mislio sam da, znači, pečat koji ide za vosak, ajde, to je jedan challenge, i tipičan pečat koji ide sa mastilom, imaš sunđer, imaš mastil, to je to. Tako da, ajde da napravim par dizajnova, pa da vidimo na šta će da izgleda. Mislim da bi sada bio red da napravim neku cool, kao tranziciju. Sljedeći deo klipa, ali mrzi me. Ok ljudi, ovdje imam ova 3 predivna čudesa. Tada, malo ošmirglani, ispolirani, tako kažem, sada mogu da se... Zaboravio sam ulje. Ok, sunđer, u njemu obično jesti ulje. Trebaju mi neke stopice da ih držim. Super lepak, fuck me. Ok, pošto ovog pečatnog voska imam užasno malo, koristit ću ovu običnu sveću. Moment istine. Tako imam osjećaj će ovo da failuje. Daj počnemo prvo od Grand Piketa. Ok, to nije dobar znak. Definitivno se vidi nešto. Sljedeći. Ok, Batman izlazi lepo, fino, polako. Ok, ovo je ispao sasvim. Super. I onaj
koji pretpostavljam svi želite da vidite. O, tutto perfecto. S obzirom da je ovo ispao najbolje, mislim da bi bio red da njega odradimo pravom vosku. Ok ljudi, trenutak istine. Ko zna ko je ovo vosak za pečat i od kad. Ok, stavio sam novi da se štampa. A ovaj ide u kantu. Sljedeća faza, probamo sa mastilom. Pošto me zaista mrzi da idem do knjižari da kupujem ono jastuče sa mastilom. Imam neki zeleni tuš, sunđer, i ajde da probamo. Okej, možda ne najbolje. Fuck. Okej, idemo istim redom, ljuta mačka. Izgleda i dalje malo masnije, ako sam ga oprao dobro. Oho! Ima ovaj Batman. Ovo je nov, nije masa 100%. Aha. A, pa da. Neš jebat. Ok ljudi, šta smo zaključili iz ovoga danas? Znači u suštini, 3D štampani pečati mogu da se naprave i donekle šljakaju. Treba vam samo mekan vosak i kvalitetno mastilo. Što se mene tiče, to je bilo to za danas. Vidimo se u sljedećem videu. Hvala na pažnji.